Predstavnici Direktorata za tehnološke industrijske razvojne zone Severne Makedonije i Slobodne zone Pirot potpisali su memorandum o razumevanju i saradnji. Direktorat Slobodnih zona Makedonije je državno telo koje vodi računa o poslovanju svih slobodnih zona u Makedoniji. Veoma uspešan je primer slobodnih zona u Makedoniji, oni imaju veliki broj zona i privukli su dosta investicija. Interesantno je da neke stvari možemo da se ugledamo i na njih, a to je da je porezna dobit preduzeća u slobodnih zona Makedonije nula. To bi otprilike bilo nešto što bismo mi mogli da prihvatimo i naučimo od njih, a s druge strane, mi kao Slobodna zona Pirot ćemo prenati naše iskustva za rad ona koje je i Financial Times ocenio kao najboljim u Evropi. Regionalna saradnja je veoma važna. Potpisivanje ovog memoranduma je još jedan od načina za unapređenje te saradnje koju već imamo sa Pirotskom zonom i za koju postoji širok spektar mogućnosti. Ta saradnja će biti na visokom nivou i u budućnosti. Sarađujemo i u okviru Svetske organizacije slobodnih zona. U okviru saradnje u Svetskoj organizaciji slobodnih zona najavljuju i samit koji će biti održan u Skoplju. Na samitu ćemo govoriti i o državnim subvencijama na regionalnom nivou, jer kompanijama nije najvažniji iznos pomoći, već su značajni i brojni drugi parametri, poput logističke podrške. Skupit će se sve slobodne zone iz sveta, a ceo projekat je na neki način i konferencija osmišljena za okupljanje slobodnih zona jugoistočne Evrope. Konferencija u Skoplju biće održana 3. i 4. maja.